15. oktobar je svetski dan belog štapa. Naravno, radi se o slepima i slabovidima, pa evo sa njihovog jednog flajera, tim povodom objavljenim, da pročitam jedan citat, kaže: budimo realni, svet je ipak prilagođen videćima. Ublažimo stresan život, prepun svakodnevnih barijera sa kojima se slepe osobe susreću, našom aktivnošću dajemo doprinos za njihov i naš kvalitetni život. Dakle, sa ovim motom se dočekuje 15. oktobar, svetski dan belog štapa, iz tog razloga da malo porazgovaramo o tome kakvi uslovi su u našem gradu povodom kretanja slepih osoba kroz grad. Iz tog razloga smo pozvali Vesnu Borocki i Marinu Gencel. Ja vas pozdravljam, dobrodošle. Pa evo, sa ovim danom red je da se malo pokaže veća pažnja na vaše probleme, one sa kojima se susrećete. Kako vi doživljavate naš grad u celosti, kako je on prilagođen recimo i vašim potrebama? Izvolite. Marina. Ovaj, pa znate šta, ovaj, naš grad, s obzirom da ipak nije toliko veliki, s obzirom da sam se ja školovala u Beogradu i da je tamo mnogo teže snalaženje slepom nego ovde u Subotici gde je manji saobraćaj. Ovaj, naš grad generalno je loši za videće ljude zbog rupa u trotoaru i mislim da je samo hodanje teško, ali meni je malo lakše jer ja ovaj, sa mužem dolazim i nisam trenutno prinuđena da hodam sama sa belim štapom, ali s obzirom da imam kratku relaciju od kuće do autobusa i od autobusa do posla, da sam prinuđena, mislim da bi sa štapom mogla da, ovaj, da to obavim. Da. Ali mislim da bi generalno centar grada i periferiju trebalo stvarno obnoviti trotoare, jer meni, s obzirom da se dosta samo to, da kažem, sa cipelom kad upadneš u neku rupu, to je baš ovako neprijatno što se tiče trotoara. Sad. Koliko ste vi procenata? 100%? Pa ja da, čuo. Mislim to. Slepi? Da. 100%? Pa mislim, malo vidi malo svetlo, ali to je otprilike 100%. Mm-hmm. Da. Kojim poslom se bavite? Pa bavim se ovaj poslom trenutno masaže, ali sam fizioterapeutski tehničar. Kako je mogućnost zapošljavanja osoba sa vašim invaliditetom? Pa znate šta, ja kad sam se opredeljivala za profesiju, u jednom trenutku mi je palo na pamet da ne razumem se toliko u tehnologiju, ali sam mislila da profesija telefoniste će verovatno vremenom moći da se automatizuje. I što se masaže tiče, tu isto postoje razni aparati i stolice i ležajevi, ali mislim da ovaj ruku ne može niko da zameni i mislim da je to jedna jako plemenita profesija, jer nije to samo ovaj, stručno izmasirati čoveka, već ga treba i saslušati. Ne kažem slušaju oni i mene, ali mislim da mnogo ljubavi treba uložiti u takvu profesiju da biste čovek i posle masaže psihički onako bolje osetio. Tako da to je profesija koja je po meni za slepe ljude jako lepa i korisna. Ali fizički iscrpljuje i masera isto tako. Pa iscrpljuje jako masera, ali s obzirom da ja radim u gerontološkom, fizička snaga iscrpljuje, ali verujte mi da ja to osetim tek uveče kad sednem, jer ovaj, prosto ni ne primetim kad mi prođe radno vreme. Jer zato što uvek ta komunikacija i to onako sa korisnicima o svakodnevnom životu i tako, ne osetim toliko umor do uveče, jer stvarno ja volim svoju profesiju i volim korisnike i onda iscrpljuje, ali svaki posao iscrpljuje. Da. Mislim, što se moje prirode tiče, mislim da bi mi teže palo sedeći posao sad.
u zavisnosti od prirode. Vesna, vi ste ipak u boljem položaju kada je vid u pitanju nego Marina, ili tako? U mnogo boljem položaju, pošto sam samo slabovida, s tim što ima jedan problem, a koliko sam upoznata, to je problem cele države i ne samo naše, da ne postoji ni jedan psiholog ili pedagog koji radi sa osobama koje u kasnijem dobu gube vid. Ja sam počela vid da gubim u 47. godini. Moja sreća, pod znacima navoda, je bila što sam odrasla pored slepe osobe, tako da sam neka predznanja imala šta slepa osoba može da uradi. Pa sam uvek to imala nekako u glavi, kad je deda mogao da uradi to i to, znači mogu i ja, ali ipak sam osetila kod sebe jako velik psihički pritisak, što su mi posle i kolege potvrdile, da nekih 6 mjeseci sam bila praktično neupotrebljiva, kažu da nisu smeli da mi se obrate ni za šta, jer sam samo režala i bila sam takva kako i inače nikad nisam. Kojim poslom se vi bavite? Radim u pozorištu za decu. Igram sa lutkama i još i platu dobijem za to. Kao malo su mi uvek govorili, nemoj da se igraš, međutim, evo, to mi je sad životni poziv. Ja sam htela vama nešto da naglasim, da upoznam gledaoce, da će u ponedeljak ispred gradske kuće biti otkrivena taktilna ploča, znači ploča bronzana koja može da se opipa. Ona je prvenstveno tu zbog slepih i slabovidih. Na toj ploči će biti sve važnije ustanove ovog grada i bit će Brajovom azbukom ispisano šta je šta na toj ploči. I ta ploča je, koliko znamo, jedinstvena u Srbiji i koliko znamo, jedinstvena i u regionu, gde slepi ljudi mogu da se upoznaju sa, pa, praktično rečeno, planom grada, bar centra grada. Pretpostavljamo da će to mnogo da znači i ljudima koji dolaze u Suboticu, pogotovo da znaju gde šta mogu da obiđu, gde je muzej, gde je gradska kuća i tako nešto. I na tom otkrivanju će biti gradonačelnik i bit će dr. Atila Čengeri, član veća. Pa smo pripremili onako lepo iznenađenje za gradonačelnika, sad već nije iznenađenje, sad to može i da se čuje. On je na to pristao da vezanih očiju uz pomoć belog štapa prezentira šetnju bar do gradske kuće. Da on sam vidi da li jeste ili nije problem šetati. Ono što sam ja videla u većim gradovima, to ima Beograd, to ima Novi Sad, oni imaju staze, znači na šetalištima, staze koje su prilagođene slepima, koje su gumirane na neki način, tako da i videća osoba pod nogom može da oseti da tu nešto zapinje. Gumirana je ta stazica, tako da ako se sa štapom pogotovo proverava, čak i nogom, možete proveriti da li ste na toj stazi. One su uglavnom pod pravim uglom se seku, tako da ne znam, ako idete do gradske kuće ili do Jadran bioskopa, da to baš ide onako sve ravno, što je praktično jako interesantno i korisno. I naravno ovi semafori govorni koji veoma mnogo pomažu, vidim da ih ima i na Paliću, što jako, jako mnogo znači. Ne samo slepima i slabovidima, nego primetim da i starijim ljudima koji već nisu sigurni da li su videli preko semafor ili nisu, ili se zamisle nešto kad čuju semafor, onda se trgnu i krenu preko ulice, tako da su ti semafori svima korisni, zaista. Nažalost, evo, baš sam primetio kada spominjete semafore da upravo na Paliću zvučno jedan od pre nekoliko dana ne radi. Tako da, evo, to je apel i za one koji održavaju da otklone te kvarove i da je to upravo za vas ovako dosta velika pomoć kada se o tome radi. Kažem te da ćete gradonačelniku praktično pokazati kako je to hodati gradom bez korišćenja vida. Da, to je jedan zaista ovako težak
težak slučaj za nas koji smo navikli da, da to radimo na ovakav normalan način i barem čini se najvažniji pravci u gradu bi mogli da imaju te gumene pokazatelje, vodiče za, za vas koji bi, koji bi možda to itekako koristili. Pomagali bi i baš sad kad ste spomenuli, verovatno bi pomagali bar jedan deo pre semafora ili tako nešto, tako da me baš dobro, mene ne, ja to vidim gde je, ali slepu osobu baš da usmeri kojim putem treba da priđe semaforu, jer vi ako zvučno čujete, vi ne znate da li ćete naleteti na semafor, jer oni tako tim veštačkim glasom dogovore, ne znate tačno gde je ta bandera, gde je taj metalni stub, tako da se možete sudariti još uvek sa nekim metalnim stubom dok prilazite samom semaforu. Da. Marina, šta biste vi ovako želeli da vam olakša vaš svakodnevni život? Pa ne znam šta, ja nemam želja. Mislim, u suštini najvažnije je da slep čovjek ima posao. Mm-hmm. Ja mislim da ne samo slepom čovjeku, ali svakom je posao važan. Ja sam imala sreću da dobijem posao. Prvo sam radila 7 godina u Banji Kanjiži, pa onda ovde. Ali ovaj, mislim da ako bi se pobrinuli ovaj ljudi da pronađu posao slepim ljudima, da je to, da bi to za njih bilo najkorisnije. Ovaj, tako da mislim, što se tiče slepih, ali što se mene tiče, meni su otprilike sve želje ispunjene kroz porodicu i kroz posao. To je lepo čuti ovaj, za vas, Vesna. Ja još uvek radim posao koji volim i srećom, pa je gubitak vida takav da mogu to da nadoknadim nekim pisanjem flomasterom, kao što se vidi po krupnim slovima, ili uveličavanjem na kompjuteru. Ali ono što se primeti kao problem, a pretpostavljam da je to kod svih invaliditeta u pitanju, da nema dovoljno edukacije. Nema dovoljno edukacije kod zdravih ljudi, sa njima ćemo nešto lakše, ili bar mislimo da ćemo nešto lakše, svi koji imamo neki invaliditet. Ali prvenstveno nema edukacije dovoljno u školama što se tiče prosvetnih radnika, jer oni su jedno učili, a sada treba nešto drugo da primenjuju. Tako da ne verujem da su svi prosvetni radnici obučeni da rade sa slepom decom, sa gluvom, sa decom koji imaju problem u razvoju, sa svima njima u isto vreme, u tim inkluzivnim razredima, to je možda malo previše. A usput i mnogi roditelji nisu edukovani. Pa od onoga da roditelj ne veruje da dete ne vidi dobro, pa dobije batine kad ne usisa dobro sobu, ili ga preterano štite, pa mu ne daju ništa da radi, jer on, Bože moj, ne vidi, pa on to neće umeti. Ja imam običaj da kažem da slepi ljudi mogu sve sem da vide. Objasnite čovjeku šta treba da uradi, apsolutno će uraditi, pogotovo kad su deca mlađa, onda im objasnite kako to i kako ovo, obići će neko cveće mamino i to cveće nikad neće pasti, pre će mama zapeti za njega nego dete. Ima zaista nekih ružnih stvari koje se dešavaju baš da, zbog toga što ljudi nisu edukovani. Pa hvala vam lepo evo na gostovanju, malo smo evo pokušali da skrenemo pažnju sugrađanima na 15. oktobar, dan Belog štapa, svetski dan, međunarodni dan Belog štapa, sa tim vašim sloganom "Vidim te srcem". To je u svakom slučaju razumljivo za sve. Hvala vam lepo. Ja bih samo još na kraju dodala da bismo svi volili srcem da vas vidimo na otkrivanju ove ploče negde u oko 12 sati u ponedeljak.